A sa Svetlanom Stojanović, astrologom, pričamo malo o tim zvezdama i zvezdicama i neki od nas puno veruju, neki ne veruju, a pričat ćemo nešto više i koje informacije više o astrologiji dobit ćemo upravo ovog jutra od Svetlane. I negde se za koji dan približava i ulazimo u znak ribe. I možda je najbolje da prozborimo koju reč upravo o ovom znaku. Dobro jutro, Svetlana. Dobro jutro. Pa ono što je vrlo karakteristično, znači na početku bih rekla da svaki znak ima neke određene karakteristike, ali prosto je nemoguće da mi ljude kao celinu delimo na 12 grupa, jer svaka natalna karta ima u stvari svoj podznak, pa je onda to puta 12, pa je onda jako važno gde se nalazi mesec, pa je to puta 12, pa onda gde je Venera, to je puta 12, tako da svako od nas ima jednu jedinstvenu natalnu kartu, različito od drugih, čak i blizanci međusobno, znači gde je recimo razlika 5 minuta i oni i njihovi horoskopi se razlikuju i zna se da su oni potpuno različite ličnosti. Pa tako i ovo što bi sada pričala o ribama, konkretno, znači to je u celini, međutim mi nalazimo ribe koje su vrlo različite. Ali suštinski za sve ribe je važna karakteristika da su oni zaista osetljivi i da su nekako vrlo nežni. E sad, iz te njihove nežnosti u stvari proizilazi vrlo često i strah od toga da budu povređeni, pa mogu biti jako grubi. Iza svega toga krije se jedna topla priroda koju nije lako razumeti. Njima vlada planeta Neptun i suvladar je Jupiter. Zbog ovog Neptuna, zna se u psihologiji, recimo obeležavanje Neptuna, to je psi i pokazuju upravo taj psihološki moment. Pa tako i za ribe. Važno je to da su oni negde osobenjaci, da su zatvoreni vrlo, da su vrlo konstruktivni i da im treba vremena da se oni potpuno opuste. Prijaju im poslovi koji se obavljaju recimo i za oči u javnosti, gde oni mogu sami imati neko svoje radno vreme, ne vole šefovske pozicije, niti vole da neko upravlja njima. Ja prvi put ovo čujem da neko ne voli šefovske pozicije. Nisu, ne snalaze se dobro, jer su negde vrlo precizni i plaše se neuspeha. Plaše se neuspeha tako da im je bolje da oni budu malo po strani, a onda ako neko ne napravi, ne odradi neki posao kako treba, onda je lako kritikovati. Eto, otprilike je to. Znak u opoziciji je znak koji njima najviše prija, to je znak device. Koliko je devica precizna, toliko je riba opuštena, na primjer. Koliko devica je materijalno okrenuta, toliko je riba emotivna. Pa se onda ta dva znaka jako dobro dopunjuju. A koliko se često desi vama da dođe neko, jeste mlad, jeste zaljubljen i zanima ga njegov par, jeste drugi znak? I koliko se ljudi vode time? Da li možda neko traži sebi? To je mnogo interesantno. To sa što si me pitala je vrlo zanimljivo. I prosto u takvom nekom vremenu živimo da je najviše pitanja vezana za ljubav. A ljubav je sve manje. I to je jedan tako paradoks koji meni nikako nije jasan. Jer živimo u svetu gde prvenstveno negde smo, izgleda da je neophodno to, negde smo svi okrenuti sebi. A najviše je pitanja vezanih za ljubav, za odnos ja-partner. Na osnovu natalne karte jedne osobe se vidi koji muškarac ili žena njemu odgovara. Znak. Može se recimo reći, može se reći da je to znak, poznak ili pozicija meseca u određenom znaku. Može se reći gde bi mogli da se upoznaju na koji način bi moglo doći do poznanstva ili nešto karakteristično vezano za tu osobu. Ali ono što je zanimljivo, to je da kada se kockice sklope i kad sazri vreme da taj neko upozna partnera, obično se javi još neki partner vrlo sličnih karakteristika i onda mi biramo. Znači, mi jesmo kovači sreće u odnosu na mogućnosti koje su nama date. Jedemo ono što nam je na stolu, ono što nam je ponuđeno. E tako, znači, svako od nas ima određeni tip. I ne postoji osoba koja kaže ja nemam svoj tip. Svi mi imamo svoj tip i ja sam sigurna, pošto sam astrolog već 20 godina, ja sam sigurna da kad bi svi bili iskreni prema sebi, prema astrologu, i kad bi ja imala podatke svih partnera neke osobe, znači partnera iz prošlosti,
da su oni međusobno slični i da bi se meni njihovi horoskopi ti uporedni nekako sklopili. Gde ne postoji uporedno dobar horoskop, tu ne postoji veza, niti mogućnost veze. Znači, može biti jedna strana u jednom periodu zaljubljena, ali to je vrlo kratko. Onda gde postoje uporedne planete, gde se jako dobro sklapaju sa vrhovima kući i tako dalje. Tu je već dosta diskutabilno, tu može doći do veze, tu može, e sad, dužina veze zavisi od okolnosti i zavisi od toga koliko su partneri uporni. Ali astrologija može reći, ovo može biti veza, kvalitetna veza, ako joj se da vremena, ako joj se da prostora. I ako se, recimo, to i to iskušenje prevaziđe uspešno. Znači, ima onih koji pitaju o tim stvarima. Eto, to je baš da, najviše. U velikom broju. Ono što hoću da vas pitam, naredna dva meseca nekako se i natalne karte, ili nisam baš sigurna, negde predviđanja prave za mesec, dva. I evo, rekli smo šta ribe može da očekuju, po čemu se one odlikuju. A u narednih dva meseca, a postoji neki znak kome će baš super ići posao, neko ko će konstantno biti tužan i negde ti pikovi, jel možemo da odredimo kome će ići ljubav, kome će ići posao? Da, to recimo ako gledamo period za mesec i dva, onda moramo da se oslonimo na poziciju na kretanje sunca kroz, tranzit sunca kroz zodijačke znake. Ali imamo i ono tipa narednih 2-3 dana. To nije precizna metoda, govori o trenutku, govori o tome kako ćemo... Dovoljno je da mi ostanemo kod kuće, nama će nešto što je mesec dao kao mogućnost proći. Ali to znači da ne sedimo u kući, da idemo na otok negde. Pa više nam daje emotivno stanje tokom 3 meseca, ako gledamo, tokom 3 dana, 4, ako gledamo tako ubrzano, i nije mi precizno. Ovo za mesec, dva, to je već pozicija koja govori o tome kako ćemo mogućnost imati u naredna dva meseca. I vrlo je interesantno da, recimo, svakom pojedincu se otvori upravo ono polje koje će se zaista i aktivirati, polje koje njega interesuje. Pa tako narednih mesec dana je jako dobar period za ribe, jer smo već približavamo se sazvežđu riba, sunce već je jako blizu da uđe u sazvežđe riba. Preko puta je znak, znači ribe mogu da se osete potpuno zadovoljne sobom i u nekom poletu. Ono što je važno tad, u tom periodu, narednih mesec dana, bikovima je jako važno, oni su u fazi pripreme. Bikovi su u fazi pripreme, znači bikovima, recimo, pošto znam da je to sad interesantan znak, ovo tebi pretpostavljam, zato što si bik, je li tako? Znači, bikovima je bolje negde od aprila, od druge polovine aprila, jer će tad imati jednu situaciju gde će imati osjećaj da, gde će imati osjećaj da je to itekako dobro i značajno. Znači, od druge polovine aprila. Tada će biti, od druge polovine aprila biće jako dobro, sad je dobro devicama, a od druge polovine aprila biće dobro vagama i tako dalje. Škorpije će tada imati situaciju da rešavaju neke svoje zdravstvene probleme, strelčevi da se posvete nekim dužim putovanjima ili inostranstvom kao inostranstvom ili nekim višim životnim sferama. Jarčevima će biti jako dobro za posao, pružajući im se poslovne mogućnosti, vodolijama dobro za prijateljstvo i tako. Vezano za blizance, da spomenem i blizance, da ne preskočim neki znak, to je prosto će tada da se bave nekom papirologijom, recimo, i imaće kraće putovanja, odnosno uključivaće se više u rado, u pomoć, recimo, uključit će se u pomoć nekih bližnjih ili prosto će imati više komunikacija sa rođacima, bratom ili sestrom. Rakovima je ovo, će to biti period za kuću, dom, porodicu, a lavovima za ljubav, emotivna pitanja. Sad u ovom periodu lavovi su opterećeni kućom, dok od druge polovine aprila... Mislimo na žene lavove, koji su uvijek opterećene kućom. Da, onda je druga polovina. Druga polovina je za njih vezana za opuštajući lepe stvari i device, naravno, poslovnost. Devicama je uvek posao jako važan. Ali postoje oni ljudi koji veruju u astrologiju i oni koji ne veruju? Da, postoje skeptici, ja sve to poštujem. Svako ima pravo na svoje mišljenja, ali sam apsolutno sigurna u jednu stvar. Ja bih voljela nekako da mi život pruži mogućnost da ja nekako postanem u jednom periodu nevidljiva, ali da prethodno nekom skeptiku stavim neku, evo sad ovde, neku kuglicu, nešto,
i da kažem, znate šta, ovo je kugla koja predviđa budućnost, ali vi u to ne verujete, znači ja ovo mogu da sklonim. I da sklonim negde i da se izgubim, da on misli da je sam. Ja sam sigurna da bi morao da prigviri. Ja sam sigurna. Prosto skeptici vole da misle da su sami kovači svoje sreće. I to je u redu. Ali ako već mi biramo, zašto smo izabrali svoj fizički izgled? Zašto smo izabrali svoju zemlju? Zašto smo izabrali svoj život? Nismo birali ni pol, ni sebe, ni pol, ni roditelje, ni brata, sestru, ništa nismo birali. Ono što možemo da izaberemo, trudimo se da izaberemo najbolje, ali to je opet biramo od ponuđenog. Neko ima puno mogućnosti. Neko ima milion mogućnosti u životu i kažemo da je rođen pod srećnom zvezdom. I iz prostog razloga, zato što je njegova natalna karta toliko otvorena i tako divna, da prosto sam uvek sigurna da će taj neko pronaći svoj pravi put. Da će ga neko uhvatiti za ruku u tom nekom odlučujućem momentu i prosto mu reći ovaj put je prav. Jer mi imamo sudbinu ako je put prav. Onog momenta kada se taj put račva, već imamo mogućnost. Onog momenta kada izaberemo od tih račvastih putića, izaberemo jedan, taj jedan je ponovo naša sudbina. Hvala. Puno je to. Pokušali smo da nekako zavirimo malo u horoskop. Na tema je jako široka, ali da. Mi bi mogli do sutra ujutru, tačno do 6.30, kada počinje novi jutarnji program i vidjet ćemo se nekako i zabrat ćemo možda jednomesečno da nam dolaziš u goste, pa taman da najavimo. Ja često i gostujem zato što sam jako nekad ogorčena upravo na tu situaciju da svako se koristi astrologijom i prosto je negde moj savet i ova priča, moj savet ljudi, poštujte astrologiju, ona vam daje određene smernice, možda vam neće olakšati, možda vam ja neću reći šta će vam se desiti, ali ću vam reći kakav je period pred vama i u kom periodu je olakšanje. E, to je to. Znači, prosto astrologiju trebamo voleti i gledati je na jedan pravi način, jer ona je zaista jako dobar putokaz. Hvala. Hvala.